Najavljujemo jubilej za pamćenje, to jest jubilej će trajati. Naš gost je gospodin Srđan Simeunović, sredan kompozitor i pesnik. Srđan, dobro jutro, dobro nam došli, već uveliko dobar dan. Bolje vas našao. Mnogi vas znaju iz raznih sfera. Vi ste objavili 10 knjiga poezije, proze, satire u raznim izdavačkim kućama. Nastupali ste na mnogim televizijama, na mnogim kulturnim centrima i 20 godina stvaranja vredi obeležiti. Kako ste to rešili? To jest, kako ćete obeležiti sve? Pa sada, pošto sam ja u više sfera, znači bavim se književnosti, poezija, satira, naravno je muzika, i sad sam imao jedan koncert u Velikoj sali Božidarca, gde su bile jako lepe reakcije, stizale su pohvale prilikom, nakon završetka koncerta, a to su sve, znači, ljudi, intelektualci, književnici, muzičari koji nemaju razloga sad nešto iz kurtoazije da šalju. Znači, jako, jako divne su bile zahvalnosti. Ja nikad nisam imao tu priliku da napravim neku medijsku kampanju sa svojom muzikom. Znači, onako, gostovao sam kao što sad gostujem kod vas i na osnovu toga, inače, bio sam i voditelj jedne emisije ranije, tako da pomalo sam i vaš kolega. Tako je, bavili ste se raznim sferama javnog posla. Kažemo, između ostalog, i da, sve knjige koje smo i pomenuli. Ovih nekoliko dana, to je ne samo nekoliko dana, neće to biti samo Božidarac, to će biti u nastavcima, nastupi, gde planirate sve? Znači, ja kad gostujem, dakle, ja gostujem po kulturnim centrima, uglavnom. Znači, to još nije komercijalnog tipa, da će biti, ono, daj Bože, vidjet ćemo. Znači, to je u pitanju je, dakle, moj muzički CD Kada sunce nestaje. Dobro. Tu je sa 9 pesama, s time što nastupam uvek sa duhovnom muzikom. Znači, moja pesma se pevala u hramu apostola Petra i Pavla i zove se Bože ti nas vodi, to je baš prilikom nedeljom, znači često se puštala, ja sam tu bio prisutan i ono bude srce puno. Onda Rođeni smo jednaki, to je pesma jednakosti koju su izvodili naši najpoznatiji popevači Sergej Četković, Saša Kovačević, Leontina, Jelena Tomašević, i to je imalo i 200.000 pregleda. Nežni cvet bez zlatice snimljen ispred hrama Svetog Save, Bora Đođević je izvodio, Ivana Legende, Jadranka Jovanović, poznata operska pevačica, Hor Kolibri. I znači, to su bili neki događaji koji su bili jako značajni, jer ja sam pokušavao, pored svog stvaralaštva, opet da se okrenem nekim pravim idejama, nekim vrednostima koji se malo i gube. I koje vredi sačuvati tako što se postiču, tako što se o njima govori, tako što se na taj način stvara. I mi vam čestitamo ovih 20 godina stvaranja i želimo vam još mnogo, mnogo decenije, ako ništa drugo. Vidimo se uskoro ponovo i kod nas u studiju. Prijetno. Hvala najlepše, poštovani gledalci. Hvala i vama što ste i ovoga jutra bili sa nama. Ostanite uz program Happy Televizije. Mi se vidimo u ponedeljak. Uživajte, uživajte u životu i budite uvek happy. Prijetno.